uveče, dobrodošli uveče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama, Siniša Mihajlović. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar. A sada čovek koji voli slobodne udarce, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Zdravko Čolić. Zabavljaju vas bend Ane Štajdohar i Aleksa Jelić. A sada čovek koji živi u oblacima mala, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Olivera Kovačević. Sa nama se igra Andrija Milošević. Zabavljaju vas Ana Štajdohar sa bendom i Ivana Peters. A sada naš urednik, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobroveče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Olja Bećković. Zabavlja vas Ivana Peters i bend Ane Štajdohar. Sa nama se igra Vlada Kovačević. Sada, prvi put na novoj, vaš domaćin, Ivan Ivanoviće. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Ivana Vuković, Dragoljub Mićko Ljubičić,
Ljiljana Blagojević i Jelena Gavrilović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada, glavni glumac u našoj seriji, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Miroslav Mile Vjetrović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada, naš selektor, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Novak Đoković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada, po prvi put iz ovog studija, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobrodošli u informativno veče sa Ivanom. Večerašnji gost, Boris Tadić. Dobroveče, dobrodošli u skromno veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Ivan Ivanović i komičari. Zabavlja vas Nikola Demonja. A sada, iz svoje dnevne sobe, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Ćao!
Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada 4 i po muškarca. Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada 4 i po muškarca. Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada 4 i po muškarca. Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4 i po muškarca. Hey! Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4 i po muškarca.